Bake Praseta kanala. Da, Baka Prase kanal. Evo ovako, ja sam, brate, kad su gasili Baki kanal? Juče, ja mislim, da. Ja, brate, probudio sam se nešto kasno i ja ulazim na Whatsapp i vidim prvo od Goldenita poruku evo, sad ću bukvalno pročitati u live-u, brate. Baš sam se majke mi skenjao sam se jer kao nema mi smisla. Nisam mogao da verujem da će mu gasiti kanal, evo, iskreno. Samo sekund da vidim šta sam ja Goldenitu odgovorio, samo sekunda. Kako se zove? Goldenito mi napisao poruku velikim slojima. Mitrović je Baki ugasio kanal, ne mogu da verujem. I ja napisao užas. Zato što smo trebali da se vidimo, pa rekao pričat ćemo uživo. Znači, šta mislim u toj situaciji? Ne mislim ništa dobro, znači, mislim, vi pitate youtubere i tiktokere šta misliš o toj situaciji. Mislim, ljudi, kao prvo, pravda je dostižna, ali u ovom svetu i u ovom vremenu jako teška i spora. Znači, Baka, mislim, ja nisam mogao da verujem da mu je ugašen kanal, kao, zašto to, brate, znaš, kao, okej, da ovaj ovog proziva, okej, ovaj ovom, znači, Baka govori njemu to, ovaj njemu to, ali zašto su mu gasili kanal, kao, mislim, kako ima srca za tako nešto? Buraz lik ima, okej, nije ni Baka savršen, niti sam ja savršen, niti je, znači, sve, ali, brate, lik ima 2 miliona suba, svi klipovi nestali, sve pesme nestale, sav trud od 6-7 godina, brate, znači lik je pre 6 godina Baka bio nebitan lik, igrao igrice, jeo viršle i sad, brate, kad je postao na velikoj nozi, svi hoće da ga unište. Mislim, WTF. Tako da šta mislim u toj situaciji, jako mi je žao majke mi, znači stvarno, ali, gledaj sad ovo, ja, znači, predviđam, mislim, kaže, pa kurčio se, brate, jebi ga. Ali znaš što to ima više stvari? Prvo, mislim da će vratiti kanal. Znači, prva stvar što mislim da će Baka vratiti svoj kanal. Znači, kako zna i ume, mislim da imaju metode da se vrati kanal. Druga stvar, YouTube je toliko retardiran, brate. Znači, zamisli ti, znači, ima 2 miliona, ja se kurčim sa video, ruka dobra. Znači, lik ima 2 miliona suba, i kako YouTube, zašto YouTube nije Baki Prasetu poslao poruku, slušaj Bako, imaš 24 sata da izbrišeš te klipove za Mitrovića, za ovo, za ono i to je to. Ako u suprotnom ne izbrišeš, izbrisat ćemo ti kanal. YouTube je jako retardiran, brate, jako retardiran. Kao lupio 3 strajka i gotov kanal. Ode sve u vodu zbog gluposti, brate. Znači, istinski se nadam da će mu se vratiti kanal, zašto to nije zaslužio. Znači, nije zaslužio uopšte, rekao sam na početku eto, on je, ne može, brate, takav je svet, razumeš, takva je država, sve tako, brate, razumeš, ne može, brate, ne može, čim pričaš nešto malo pametno, čim, brate, ne može, gotovo, znači, nadam se da će mu se vratiti kanal i iskreno mislim da će mu se vratiti, znači, mislim da će mu se vratiti, zato što postoje sigurno neke metode, nešto da se skonta, ovo, ono, nije ni Baka slab, ima on sigurno neke veze, nemam pojma, ono, i Google i da cima, otku znam, ali baš nerealno, brate. I YouTube je retardiran u toj situaciji, brate. Što YouTube lepo nije rekao izbriši klipove ili ti u suprotnom brišemo kanal, nego baš kritična situacija, tako da eto, puna podrška Baki Prasetu, nema tu šta, brate. Znači, ne mogu ja sad, razumeš, ja sam YouTuber, brate, znači ja prvi, brate, ja kad